Evo, poštovani gledalci, izbori u gradskom WC-u su završeni i niko od prijavljenih na listi, nažalost, neće moći da formira kvozetsku većinu, kako saznemo iz saopštenja. Najveći broj mandata dobili su predstavnici Toalet papira, iza njih je koalicija okupljena oko sredstava za čišćenje, dok su peškirići osvojili znatno manji broj glasova nego što je to bio slučaj na prošlim izborima. Najbolje ipak na ovim izborima prošao Izmet ili popularna Govna, koji imaju veliki koalicioni kapacitet i od njih će se, dakle, u velikoj meri zavisi će naravno to kako će izgledati budući gradski parlament. Predstavnici Toalet papira koji su dobili najviše glasova smatraju da bi najprirodnije bilo da oni i blok peškirića zajedno sa Govnima formiraju klozetsku vladu. I dok su jedni za potpisivanje sporazuma o pridruživanju Kupatilu, ostali predstavnici koji su izabrani nisu, pa će formirane većine u WC šolji biti jako složen zadatak. S druge strane, koalicija okupljena oko sredstava za čišćenje smatra da je veoma važno da se formira vlast kako bi se u WC šolji ratifikovao sporazum o pridruživanju sa Kupatilom, što bi praktično značilo dosta za ove WC, jer bi, kako oni kažu, bilo više prostora i više posla, a i manje bi smrdelo. Na trećem mestu, poštovani gledalci, svakako najvažnijem, nalazi se predstavnici Izmeta, koji su ranije bili na vlasti i koji su se tada pokazali kao velika govna, ali kako kažu, politika se dosta promenila, oni su sada bliži fekaličnoj internacionali, pa je za njih moguća koalicija i sa Toalet papirom, ali i sa koalicijom okupljenom oko sredstava za čišćenje. Evo, poštovani gledalci, odmah ćemo dobiti odgovor na pitanje koje smo postavili maločas, a to je ko zapravo hoće sa kim u ovom našem javnom WC-u da sklapa koaliciju. I odmah, naravno, pričat ćemo sa onima koji su dobili najviše glasova, to su Toalet papiri, dobar dan i dobrodošli. Evo, odmah ćemo postaviti pitanje, neću da detaljišem, s kim ćete vi u koaliciju? Pa ovako, nama su i sami znate prirodni partneri peškirići u poslednje vreme, znači poslednje 3-4 mjeseca sa peškirićima sve više sarađujemo. Malo se oni ponašaju kao ono, žena pred udaju, ali uspeli smo nekako da se s njima dogovorimo. Naravno, tu je još jedan prirodni partner, to su ovaj, govna, fekalije, izmet, kako već da ih nazovemo, imaju više imena. Tako da, u suštini, sa njima mi možemo da formiramo većinu i da onda lepo vodimo naš WC, znači naš toalet. Pre svega moram da kažem da od toga ko bude sa nama zavisi u stvari najviše od potpisivanja sporazuma sa Kupatilom. E da, to sam htio samo da sprekinem, znači vi niste za potpisivanje sporazuma o pridruživanju Kupatilu, smatrate da naš ulazak u Kupatilo ne ide u interesima javnog WC-a, je li tako? Pa ne ide, zato što mi smo ipak, borimo se za našu WC šolju, za naše kazanče i za te stvari i moramo svi da uđemo, i kazanče, i WC šolja, i plovak, i sve znači što ide u sklopu u našem WC-u, sve mora da uđe u Kupatilo. Vi ste pričali u predizbornoj kampanji, kazanče je srce našeg WC-a. Jeste, da. Ako uđemo u Kupatilo, kazanče više, kažu kazanče neće biti naše. Pa da, to je vrlo logično, ali pogledajte, vi treba da sednete na tu WC šolju i ako ne pustite vodu, ako nemate kazanče, odakle će da pustite vodu, ništa niste napravili, znači ovi svi drugi u Kupatilu imaju kazančiće, znači imaju vodu koja će da spere sve to, a mi da nemamo i onda moramo da pozajmljujemo, da tražimo, znači nije to u interesu našeg WC-a. A šta kažete za vaše političke oponente koji kažu da ako uđemo u Kupatilo dobit ćemo prostornu kadu, više posla za sve, dobit ćemo veći prostor, manje će da smrdi? Da vam kažem, Kupatilo je Kupatilo, to mora da smrdi. Da li će manje ili više da smrdi kad uđete pa ono smrdi, znači ipak nismo mi za to, po cenu, kažem, po cenu da budemo i u opoziciji, vidjet ćemo, ja se nadam i naše kolege peškirići će to da kažu, a što se tiče govana, ja mislim da će oni ipak na kraju biti u našoj strani, tako da ja već sad 90% tvrdim da mi možemo da formiramo vladu za naš WC, toalet. Hvala vam. Hvala vam. Evo sada pričamo sa predstavnicima koalicije okupljene oko sredstava za čišćenje, dobar dan i vama i odmah naravno ono najvažnije pitanje, s kim ćete vi u koaliciju, a sa kim nećete? Dobar dan i vama.
kao što vam je poznato, za ovih par meseci Peškirići su nas izdali, bili smo zajedno i sad smo bili formirali i onu koaliciju koja je lepo funkcionisala za Kupatilo, ali su sad nešto počeli malo da mnogo čiste oko sebe i onda s njima nećemo sigurno. Jedno je sigurno. Naš javni WC mora što pre da formira vladu, u protivnom preti nam opasnost da ponovo budemo u govnima do guše.